Društvo za negovanje tradicije, kulturu, umetnost, turizam i ekologiju Petrus iz Zabrege nastavlja svoju dugu tradiciju koju u ovom selu traje preko 67 godina. I u 2017. godini smo uspešno i vredno radili. Na Republičkom festivalu folklora Zlatni opanak u Valjevu osvojili smo 4 nagrade i to. Drugo mesto za najboljeg instrumentalistu osvojio je naš frulaš Miroslav Milić. Takođe drugo mesto u kategoriji revija narodnih nošnji osvojila je Anica Radenković sa nošnjom iz 1930. godine. Folklorna grupa, pevačka grupa i vokalni solisti ušli su u finale festivala. Povodom dana opštine Paraćin 27. septembra dobili smo septembarsku nagradu. Na Bini sa članovima Društva za negovanje tradicije Petrus iz Zabrige. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste lepo putovali? Dobro. Dobro. Jel da? Put je čist. U našem kraju malo ima više snega nego u Beogradu. Prava zimska idila. Jutros kad smo krenuli. Jel da? Jel vama bila zimska idila? Jeste? Dobro. Koliko dugo postoji vaše društvo i koliko imate članova? Ovo je samo jedan deo. Ovo je jedan deo. Naše društvo postoji preko 67 godina. Mi smo jedno od najstarijih društva u opštini Paraćin. Društvo je osnovano davne 50. godine. Imamo 50 članova folklorne grupe, a u celom društvu imamo sa roditeljima i sa punoletnim članovima negde oko 80 članova i imali smo ove godine nekoliko uspeha. Na Republičkom festivalu folklora Zlatni opanak u Valjevu mi smo osvojili dve druge nagrade, kategorije Reve nošnji i Frulaš je osvojio drugu nagradu, a ova grupa folklorna koju ćemo videti je osvojila 8. mesto po broju glasova u veoma jakoj konkurenciji od 15 ekipa. Dobro, to je sjajno. A narednih dana vas čeka dobrotvorni godišnji koncert, je li tako, folkloraša za film Knez Lazar. Da, za film Knez Lazar. Pa mi već, evo, ovo je peta godina za redom kako taj dobrotvorni koncert folkloraša u Paraćinu organizujemo. Ove godine će koncert primiti neku novu dimenziju. Doći će nam tri viteške družine iz Niša, Kraljeva i Kruševca. Glavnu ulogu u tom filmu igra Vojin Četković. To je film edukativnog karaktera. I sav prihod od tog koncerta ići će za snimanje filma o Knezu Lazaru. Pozivam sve meštane Paraćina, Ćupre i Jagodine koji žele da pomognu. Petak, 22. decembar, 18 časova, hala sportova u Paraćinu će biti taj godišnji koncert folkloraša opštine Paraćin. Sjajno, pa dobro, svuda učestvujete, čini mi se. Da, svuda nas ima. Uglavnom, zadnje dve godine organizujemo koncert vezano za manastir na Masiju. Radi se o manastiru Klisuri reke Crnice, koji je najveći od svih manastira. I prikupljamo sredstva za obnovu tog našeg manastira. Ove godine smo uradili paraklis, sredili smo krovni pokrivač, uradili smo drenažu, stavili nove prozore i vrata i na leto, ako Bog da, radit ćemo konzervaciju freseka. Inače smo sad ove godine u septembru mesecu dobili septembarsku nagradu našeg grada, naše opštine, kao društvo koje najbolje radi u našoj opštini. Svaka čast, u stvari svaka vama čast. Tako da, baš smo aktivni, šta kazati. Sjajno. A šta ćete danas da nam igrate, odnosno šta će Ani da nam pokažu? Igraćemo Bugarku. Bugarku. Ovog puta, dobro, da. I devojke će pevati nešto, čini mi se, ali da? Da, da, pevat ćemo jednu staru tradicionalnu pesmu i to će biti od nas za danas. Da. Hvala vam. U projektu integrisane strategije razvoja sporog, zelenog i zdravog turizma od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine i Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja iz Kragujevca proglašeni smo primerom dobre prakse. U toku 2017. godine dva puta smo učestvovali u jutarnjem programu televizije Pink i dva puta gostovali na RTS-u u emisiji Žikina Šarenica. Organizovali smo pet manifestacija, pet koncerata i jednu muzičku radionicu. Naš projekat Nama Sija, Nama Sija prepoznat je i nagrađen od strane kompanije CRH Srbija sa 3000 evra u dinarskoj protivrednosti. I sa tim novcem smo, u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca, obavili neophodne radove na paraklisu manastirske crkve u manastiru Nama Sija. Prolistaj goro, prolistaj goro, goro, goro.
sakri moje, pa sakri moje, moje, pa sakri moje.